Pre mjesec dana Lokalni front izašao je u javnost sa snimkom šta predsjednica Skupštine govori neposredno pred početak zasedanja i može se reći ni malo primeren rečnik. Tokom sednice više puta dolazilo je i do rasprave sa odbornikom Željkom Trifunovićem. Nova sednica na redu je 16. marta, kako je najavljeno iz Lokalnog fronta. Na početku će se tražiti razrešenje predsjednice Skupštine sa te funkcije. Ovo inicijative o razlozima, ali i još nekim temama, u jutarnjem intervju Ljubomir Radović, aktivista Lokalnog fronta. Ljubomire, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, juče ste imali konferenciju, obratili ste se javnosti, izneli ste tu inicijativu gde navodite da postoji više povreda poslovnika i statuta grada Valjeva. Znate kako, to je praksa, dakle, u, pod navodnicima, demokratskom životu grada Valjeva, da se jednostavno to najviše zakonodavno telo, nažalost, svih građana Valjeva, koji su svi zainteresovani da se tamo vode ozbiljne rasprave, da se razmišlja svojom glavom kada se donose važne odluke, da imamo jednu parodiju, u stvari, ili sve ono što ne bi trebalo da postoji na takvom mestu. I takav jedan detalj koji je u ovom konkretnom slučaju s naše strane iskorišćen da prikažemo javnosti zapravo o čemu se tu radi, puno govori o samom načinu rada Skupštine grada Valjeva. Ja sam tamo bio odbornik u dva saziva, 2016. ceo mandat, nakon toga još godinu dana nakon 2020. Željko Trifunović je došao u Skupštinu ispred Lokalnog fronta nakon što sam ja podneo ostavku na odborničku funkciju, ali konstanta je da se ponavljaju neke užasne stvari, mogu slobodno da kažem, koje su usmerene protiv interesa građana Valjeva. I mi pokušavamo evo već godinama unazad da ubedimo građane koliko je zapravo važno za jedan grad, za jednu lokalnu samoupravu, da ima najviše zakonodavno telo koje je i dostojanstveno i koje je u stvari pravo mesto za raspravu i donošenje najvažnijih odluka za život svih građana Valjeva. Ono što je bilo na Skupštini i što je otprilike izazvalo neki sukob odbornika Trifunovića sa predsjednicom Skupštine je to reklamiranje povrede poslovnika. Pretpostavljam da više znate o šta sadrži poslovnik. Da li postoji neko ograničenje koliko on puta može reklamirati povredu poslovnika? Kada god je poslovnik prekršen, u suštini svaki odbornik je dužan da ukaže na povredu poslovnika. Tako da ograničenja s te strane ne bi ni trebalo da bude ako govorimo o demokratskom procesu. S druge strane, ta potreba, čisto da opišem i vašim gledalcima, ta potreba da se ne dozvoli apsolutno nikakvo mišljenje koje nije slično ili identično mišljenju onoga ko vlada, govori još nešto. Posebno imajući u vidu da je naš grad mesto gde faktički opoziciju čini lokalni front Valjevo, odnosno vidjet ćemo i danas ko će podržati naš predlog, pa ćemo na osnovu toga doneti još neke zaključke, ali sa tako malobrojnom opozicijom, sa ljudima koji su izabrani glasovima građana Valjeva, neko se poigrava, neko vređa njihovo dostojanstvo, neko im ne dozvoljava da govore, neko daje sebi za pravo da jednostavno tih ljudi nema u ovom gradu, kao da ih nema. Dakle, ako je neko odbornik u Skupštini grada, u našem slučaju to su ljudi koji su glasali za imena i prezimena, jer mi smo ljudi koji su ostvareni i bavimo se time kao obični građani. Nismo izašli nišćeg šinjela pred same izbore, dakle, postojimo već toliko koliko postojimo i vrlo je simptomatično da se takvim ljudima, pa makar moj stav bio potpuno pogrešan, ne da pravo da ga iznesu. A nažalost, naši stavovi, odnosno najčešće smo napadani, najčešće nam je zabranjivano da govorimo u trenucima kada smo iznosili one stvari koje najviše bole. A to je ono što se tiče i korupcije i kriminala i svega onoga sa čime su vlasti u Valjevu godinama unazad povezane. Generalno, u svim sazivima Skupštine, kada opozicija da primetbu
na neki izveštaj, na neki predlog vladajuće opozicije, vladajuće stranke, uglavnom se trudi ne da se pobiju te činjenice koje oni iznose, da je to nešto pogrešno što može dovesti do pogrešnih odluka, da može ta odluka proizvesti nešto pogrešno, nego se ide na diskreditaciju odbornika, da im se i oduzme reč, da je, evo, imamo priliku i ovo da čujemo, da se u najavi vređa. Upravo tako. Žalosno je to što opet, moram da skrenem pažnju zarad svih građana Valjeva, da razumeju da to nije nešto čime se želi konkretno diskreditovati, uvrediti neki pojedinačni odbornik. Sam sam prolazio kroz to mnogo puta. Moj lični integritet, profesionalni i tako dalje. Dakle, vrlo često sam bivao napadan iz razloga što jednostavno to je način, mehanizam na koji će se ljudi koji treba da konačno shvate građani našeg grada, da se oni pitaju, oterati i udaljiti od mesta da se odluke donose. Dakle, to nije upućeno meni, kao nekome ko je svestan sebe i ko je ostvaren, srećan i tako dalje, nego ljudima koji bi možda sutra mogli, građanima ovog grada, koji bi mogli da se pitaju za konkretne stvari koje se dešavaju i koje faktički od njih zavise, ali nažalost sada smo svi robovi onoga što se dešava u centrima moći. I evo danas imamo situaciju da naša lokalna samouprava, o čemu mi stalno govorimo, podsjeća na protočni bojler. Dakle, donose se vrlo važne odluke za razvoj grada Valjeva, za život građana Valjeva. Te odluke se donose daleko odavde, negde u prostoru u kojem mi nemamo nikakva prava da na neki način te odluke izmenimo, a oni koji pripadaju vlasti, odbornici vlasti, te odluke podržavaju, apsolutno ne ulazeći u to kakve su one, da li su one dobre ili pogubne za građane Valjeva, zadovoljavajući te neke svoje, mogu slobodno reći, sitne lične interese. U obrazloženju koje ste naveli da se traži, zbog čega se traži između ostalog smena predsjednice Skupštine, stoji i da nije nikada stavljen na dnevni red izbor lokalnog ombudsmana. O tome se priča već 20 godina, koliko ja znam od prve odluke koja je usvojena u Skupštini grada. Nije obrazovano radno telo za praćenje sprovođenja lokalnog antikorupcijskog plana, nije donet plan razvoja grada, a trebalo je da bude donet do 1. januara 2021. Ovo je 23. Nemamo ni plan kvaliteta vazduha za 2022. 27. Pravo tako, o tome smo već i razgovarali ovde kod vas. Sve to je propisano i statutom, dakle, grada Valjeva, koji bi trebao da se poštuje. U ovom konkretnom slučaju vidimo da zakonodavno telo u Valjevu ništa nije uradilo da taj statut ispoštuje. Dakle, mnogi ljudi, evo i dan danas, smatraju, tako to lagodno prolazi, da mi imamo lokalnog ombudsmana. Dakle, to je prosto neverovatno do kog nivoa to neko nečinjenje ili činjenje koje je u suprotnosti sa interesom građana može da dovede do jedne slike koja je potpuno pogrešna. Mi već godinama unazad govorimo o toj potrebi za ombudsmanom, govorimo godinama unazad o tome koliko je važno da Skupština grada Valjeva imenuje neko telo, radno telo koje će da sprati, da prati sve one odluke vezane za sprovođenje samog lokalnog antikorupcijskog plana koji smo usvojili. To je ono što je, ja sam bio u tom sazivu kada je usvojen lokalni antikorupcijski plan. Šta se uradilo od tada? Da li se sve ono što se radi usaglašava sa onim propisima koji postoje u lokalnom antikorupcijskom planu? Apsolutno ništa. To su redovne stvari koje su se podrazumevale prilikom donošenja, odnosno prilikom nekih odluka koje su trebale ovo društvo, ovaj grad, da učine demokratskim nego što jeste. Nažalost, evo mi ulazimo duboko u 21. vek, iako smo imali toliko želja, ambicija da se konačno krene na pravu stranu, sprečavaju se one stvari koje su najveća brana zapravo svim onim korupcionaškim aferama, svim onim procesima koji vlast direktno uvlače u kriminal. Dakle, gde god postoji takva vrsta problema, znamo odmah o kakvom se
društvu radi, o kakvoj se lokalnoj samoupravi radi. Dakle, ovo je zaista vrlo tužno, a posebno podcrtavam, imajući u vidu i taj plan zagađenja vazduha koji na sve to, dakle, plan kvaliteta vazduha koji na sve to govori koliko smo mi zapravo nezainteresovani za ono što se nama dešava. Ima li uopšte i ko je zadužen da kontroliše sprovođenje odluka Skupštine grada? Skupština donese odluku da se formira neka komisija, da se uradi nešto i na kraju imamo, donose se razni odluke da se pokrene pitanje izrade projekata za razne stvari u Valjevu, infrastrukturne. I to se na neki način zaboravi ili ti projekti jednostavno nisu adekvatni pa se onda dolazi do nekog menjanja, do ponovnog plaćanja i da se tu negde vrtimo u krug donošenja odluka, nesprovođenja odluka i štete koje imaju na neki način po budžet, jer su ti planovi plaćeni. Naravno, nažalost, ono što se servira gradskim službenicima generalno i ljudima koji su profesionalno angažovani u gradskoj upravi zavisi od političke volje. I često ta politička volja zanemaruje i pripreme i objektivno sagledavanje svega onoga što prethodi određenim planovima, projektima i tako dalje. Politički nalog je u ovom našem konkretnom slučaju užasno moćna stvar. Dakle, tu nema, podsjetit ću vas opet na prethodni mandat i period prethodnog gradonačelnika gde sam bio u toku sve 4 godine. Kada stigne nalog sa vrha gradske vlasti, odnosno od predsednika gradskog veća u gradske službe, ljudi strahuju, plaše se, koji su u stvari zaposleni da bi to sproveli u delo. Kakva je na kraju, šta je rezultat svega toga? Rezultat mora da bude u potpunosti nešto što nije moguće čak ni sprovesti. Kada je nasilje u pitanju, onda dolazimo do takvih rezultata. A to je praksa bila u godinama unazad. Ono što se sad dešava, nažalost, podsjeća da mi imamo repove te prakse i dalje. U skladu sa svim ovim o čemu sam vam govorio, da ne postoji ni zrno želje da se reše ovi problemi koji su nagomilavani godinama unazad. Sutra će doći opet neko drugi na čelo grada, doći će opet neka odbornička većina koja, da li ovakva ili onakva, i opet neće raditi ove stvari koje su, čije obaveze su prethodnici preuzeli na sebe. Najveći problem naše skupštine, odnosno najvišeg zakonodavnog tela grada Valjeva, što je njemu izvučena jedna vrlo važna funkcija, a to je funkcija kontrole izvršnih organa grada. Dakle, mi kao odbornici, ja kao nekadašnji odbornik ili Željko Trifunović kao aktuelni odbornik Lokalnog fronta Valjevo, nemamo apsolutno nikakvu mogućnost da na neki način postavimo pitanja koja se tiču onoga što rade i čime se bave izvršni organi grada Valjeva. Tu pre svega mislimo na gradonačelnika, na gradsko veće. Gradsko veće, zbog čega nema? Ranije je bilo izveštaje jednom godišnje da gradonačelnik kaže šta je rađeno tokom protekle godine toga. Čini mi se, nema protekle 2 ili 3 godine ili sam ja propustila? Niste propustili uopšte i sam dok sam bio u klupama još te 2016. 17. insistirao sam na izveštajima. Nekad se to i dešavalo u nekoj formi koja apsolutno nije bila adekvatna onome što ta izveštaj treba da predstavi, ali zapravo čak smo i tu instituciju izgubili ili taj deo neke demokratske kulture smo izgubili. Dakle, da neko podvuče crtu i bar predstavi ono što je dobro urađeno za vreme njegovog mandata ili te godine na koju se izveštaj odnosi. Dakle, nama se kao građanima sve više politički proces udaljava od očiju. To udaljavanje ili način donošenja odluka iza 4 zida i mimo očiju građana nas koštaju. I upravo ste lepo primetili da to sve na kraju stigne nam naplatu. Svaka pogrešna odluka, svaki problem koji možemo da uspostavimo, a Lokalni front Valjevo pokušava da se izbori da toga više ne bude. Da jednostavno prave stvari rešavamo na pravom mestu. Skupština grada mora biti taj prostor. Sadašnja aktuelna predsednica Skupštine ne dozvoljava da Skupština grada Valjeva funkcioniše onako kako to doliko i kako bi trebalo da funkcionišu Skupštine lokalne samouprave bilo kog demokratskog
sveta ili bilo kog dela demokratski uređenih društava. Sem što se na početku godine i tokom godine ima tih izveštaja o trošenju budžetskih sredstava, šta se dešava sa onom tekućom budžetskom rezervom za koje povremeno imamo informacije koje se provuku kroz medije, zašto je šta potrošeno i koliko je potrošeno, nekad totalno nelogično? Što da vam kažem, već, evo, Željko Trifunović je u nekoliko navrata, ali podnosio pismeni zahtev o podnošenju izveštaja vezano za način trošenja sredstava tekuće budžetske rezerve. Nažalost, ni te zahteve koji dolaze od strane odbornika, gospođa Rakić nije uslišila. Zašto se to dešava? Opet ja mogu da tumačim ovako kako sam vam i rekao. Dakle, težnja je da se od očiju javnosti sklone apsolutno svi podaci, činjenice koji mogu da ukažu na to da se ono što se radi, radi loše. I to je suština cele priče. Zašto neko ne bi dozvolio ili omogućio čak i onima koji su nadležni za to da se bave takvim stvarima? U čemu bi bio problem? Ali, nažalost, čim imamo te zabrane, čim imamo reakciju koja izostaje, znamo o čemu se radi i to je ono što svako ko logički promišlja može da zaključi. Dakle, da se skrivaju maksimalno sve problematične aktivnosti se skrivaju od očiju javnosti i to je glavni interes cele priče, a na sve to ide i ta užasna potreba da se diskredituju ljudi koji pokušavaju građanima da na jedan plastičan način objasne šta bi to Skupština trebala da radi i na koji način bi trebala da se bavi njihovim problemima i njihovim budućnosti uopšte. Godinama ste ukazivali na problem aerozagađenja u Valjevu i imamo na javnoj raspravi koja je održana krajem novembra prošle godine kada službenik govori obrađivaču nemojte njima odgovarati na ovo pitanje koje se čuje. Takođe, ostao je uključen mikrofon pa se to čuje. Imam utisak da svaki problem koji se iznese trude se, ne, to ćemo kasnije, to ćemo da se to odlaže i jednostavno, što kažu, gura pod tepih. Šta da vam kažem, mi zbog toga jesmo u politici. Lokalni front Valjevo postoji upravo da bi se te stvari menjale. Ako to ne promenimo, naša budućnost neće biti lepa i neće biti dobra, to je apsolutno sigurno. Čitav taj proces donošenja odluka, čitav taj proces skrivanje informacija važnih građanima Valjeva je toliko užasan da će nas koštati jako puno, ali i dalje se uzdamo u to da će građani da shvate i da će imati prilike da razumeju koliko je zapravo ta skupština lokalnog parlamenta važna za nas. Mi smo to pokušali čak i da te 2020. izlaskom na lokalne izbore ukažemo građanima u stvari, iako smo bojkotovali jasno republičke, odnosno parlamentarne izbore, pokušali da ukažemo na to koliko je značajno da na lokalnom nivou postoje neki ljudi i postoje predstavnici građana u lokalnom parlamentu. Nažalost, mi smo danas u Srbiji u situaciji u kojoj jesmo, upravo zahvaljujući tom bojkotu lokalnih izbora koji nas je doveo do toga da su brojni pokreti, udruženja građana prestali da postoje, jer ovo nije stvar samo želje da se bavimo politikom. To je stvar i onoga što ako propustiš određeno vreme, ti si na velikom gubitku i, nažalost, mnogi pokreti su nestajali upravo zahvaljujući toj, da kažemo, nezreloj političkoj odluci da se ne izađe na lokalne izbore. Kao što imamo i onu situaciju sa izborima za mesne zajednice o kojoj mi smo posmatrali, eto, u poslednje vreme dva ciklusa izbora za mesne zajednice. Vrlo je važno da se ljudi uhvate u koštac sa tim aktivnostima koje nisu u interesu građana, da se građanima dele papirići za koga će da glasaju svog komšiluka, da ne znaju te ljude po imenu i prezimenu, da te prostorije koje postoje ostaju onakve kakve su bile, bez ikakvih promjena u čitavom periodu dok traje mandat saveta mesne zajednice. Dakle, sve su to stvari koje se nama otimaju, nama građanima, da bi neko zloupotrebljavao svoju moć i radio ono kako on misli da treba, svakako aktuelna vladajuća, da kažemo, klika u našoj zemlji, sve radi na takav način. Dakle, identičan način,
nasiljem, otimanjem, isprečavanjem ljudi, građana, da se uključe u političke aktivnosti, najčešće još i izborom određenih, da kažemo, poslušnih opozicionara koji se s vremena na vreme pojave da bi još više zamaglili sve to što se nama dešava, da nismo u stanju da vidimo. Nije baš da se ne radi ništa, ali imam u gradu, ali imam utisak da je to da se posvećuje pažnja, ne mislim nebitnim stvarima, ali da se nešto uradi i da se od toga pravi kao da je to zaista nešto veoma značajno. Ok, bit će dve fabrike uskoro otvorene tokom ove godine, radi se obdanište i to je jako važno, ali se sa druge strane kada pogledamo, nezavršena je brza saobraćajnica, nema kanalizacije na Divčibarima, brana rovna i dalje nije u funkciji, aerozagađenje, sporna su istraživanja mineralnih sirovina, sada i geotermalne vode, istraživanje boksita na obali jezera Rovni u Brezovicama, premeštanje NIS-ove pumpe iz Tešnjara na novu lokaciju, o tome je nekako prestalo da se priča. Imamo mnogo problema koji jednostavno stoje i čekaju da neko drugi reši. Da li republika, da li je to... Ne samo to. U pravu ste u potpunosti. Dakle, logično bi bilo da neko bar postavi pitanje i da se dozvoli nekome da postavi pitanje, e, ovo je obećano da se uradi do tada. Ili da neko ko je to obećao kaže, jesmo obećali smo, nismo uspeli, prolongiramo rok i tako dalje. Sve su to logične stvari iz ugla nekoga ko puni budžet, da postavi takva pitanja, ali nama se to ne dozvoljava. I nama je to kao građanima onemogućeno upravo svim ovim o čemu mi razgovaramo. Onog trenutka kada građani budu u većoj meri učestvovali u donošenju odluka, odnosno kada napune onaj, kako mi to zovemo, sivi dom u Karađorđevoj 64, kada bude više predstavnika građana u Skupštini grada Valjeva, takve stvari neće biti moguće. Mi danas imamo situaciju da od 51 odbornika jedan faktički pokušava nešto da kaže i on se sprečava u tome na jedan način koji je užasan, koji ne služi na čast nikome ko to radi, a takve stvari se ponavljaju. Ono što će promijeniti čitavu poziciju vlasti jeste taj trenutak kada se građani konačno oslobode i uđu u te institucije u kojima se zapravo i donose odluke koje se direktno preslikavaju na ono što se nastavlja na našu budućnost. Sve ono što ste vi pomenuli je izuzetno sporno, izuzetno opasno. Vrlo tu ima političke kalkulacije. Šta to sme da se kaže, šta ne sme da se kaže. Pričali smo o tome da je koliko je zapravo za Valjevo opasno uopšte bilo kakvo ispitivanje bilo kakvih rudnih bogatstava u trenutku velike zagađenosti vazduha u našem gradu. Pričali smo o tome koliko mi malo kao građani informacija dobijamo o tome. Da li mi treba kao građani da razmišljamo o nečemu što se dešava ili će nam neko servirati sutra pred nosom da se otvara negde rudnik ili nešto slično. E, to je ono zašto mi moramo da se izborimo. Pogledajte ovu situaciju sa tim ispitivanjem litijuma i borata u našem kraju. Dakle, problematične su stvari, vrlo, vrlo škakljive, vrlo nezgodne. Te informacije kojima grad raspolaže, a neće da ih podeli svojim građanima. Dakle, to je prosto neverovatno, fascinantno. Mi bismo mogli da ispitamo sa bezbroj strana, naravno, ko će time da se bavi? Bavit će se time stručnjaci. Ali hajde da se otvaraju rasprave o tome. To vlast ne radi. Zašto to ne radi? Zato što ovde stvari funkcionišu drugačije. Funkcionišu iza četiri zida, tajnim ugovorima, apsolutno bez ikakvog učešća javnosti koja će sutra da učestvuje u, ne znam, svim onim pogubnim posledicama takvih projekata u našim krajima. A da ne pričamo o tom, recimo, premeštanju. To je čak i bezazlen projekat, odnosno problem. Ali to je veliki problem za građane Valjeva koji žive u tom delu grada. Premeštanje pumpe. Ni malo naivna stvar. Pa neko da objasni ljudima šta i kako, postoji li neki novi način, novi model kako bi to izazivalo što manje štete. Možda i postoji, ajde da se razgovara o tome, ali ne. Najlakše je gurnuti, kako ste vi rekli, to lepo stvari pod tepih koje će jednog dana da nas sačekaju sa mnogo većim intenzitetom i mnogo strašnije nego što jesu danas. Iako su ti projekti, mnogi od ovih projekata koje sam rekla, početi
davno, davno, neki čak i pre 15-20 godina, to nije razlog da se oni ne završavaju, a već ima, naravno da treba ići dalje. Naravno da nam trebaju i sportski objekti, da treba mnogo toga raditi, da treba ulice asfaltirati, ali da se ovo ne može zaboraviti i da to ostaje nezavršeno. Najlakše je obećavati i to se dešava nama iz kampanje u kampanju. Evo, opet podsjećam, evo, pomenuli ste na početku, nešto se i radi i tako dalje. Koliko smo puta kao Lokalni front Valjevo insistirali na uređenju te industrijske zone i tako dalje. Ne možeš se nešto raditi suprotno onome što treba da se uradi. Ista je situacija sada i na Divčibarama. Dakle, ne možeš omasoviti turizam, a da pritom nisi pre toga pripremio infrastrukturu za to. Mislim, možeš, ali je nakaradno i dovodi do problema koji će da naprave još veće probleme u budućnosti i da nešto što posjedujemo kao građani Valjeva izgubimo, možda čak i trajno, zbog nečije bahatosti, neznanja, nemara i tako dalje. Vodovod, kanalizacija, to su prioriteti, a na sajtu ministarstva može se naći da na području 90% područja koje predstavlja zaštićeno prirodno dobro planine Maljen je predviđena eksploatacija krečnjaka, magnezita, sada ću, to može da se nađe, to je javni podatak. U suštini piše eksploatacija, znači to nije više istraživanje. Naravno, sve to o čemu mi govorimo jeste, opet se vraćam na ono što je nama važno, mi smo lokalno udruženje građana, lokalna grupa građana, ali na lokalu puno toga može da se sazna. Svaka korporacija, svako preduzeće koje se bavi istraživanjem, eksploatacijom, bilo čega, mora da obavesti grad Valjevo o bilo čemu što će raditi, to je obaveza u skladu sa zakonom, o bilo čemu što se radi na teritoriji grada Valjevo. Zašto grad Valjevo tu informaciju dalje ne prosleđuje, nego zadržava stidljivo u toj sivoj zgradi u Karađorđevoj 64? Zašto mi ne možemo da dobijemo odgovore na ta pitanja? To ne znači da bi neko automatski rekao nešto je negativno, nego hajde da se razgovara o tome. Ako nije problematično, zašto ga krijete? To je opet logično pitanje. I šta mi to zapravo dobijamo time što će neko bilo kakvu informaciju da sakrije, da ne govori o njoj, da ne pita svoje građane koji tu žive? Možda bi ljudi prihvatili i magnezit i bilo šta drugo, ili taj krečnjak, odnosno kalcit tamo u Brezovicama i tako dalje. U Brezovica je boksit, aluminijum. Boksit, izvinjam se. Možda bi prihvatili to. Ali šta je poenta? Postoji sanitarna zona zaštite. Ba što? Jednostavno ne može tu da se istražuje. Mora da se postave stvari da bi neko dobio mogućnost da promisli o tome, mora da ima informaciju. Ako nema informaciju, od tog posla nema ništa. A šta mi radimo? Mi stalno smo u problemu da čačkamo, tražimo sami nekim krivinama informacije, ne dobijamo ih onako kako bi to trebalo da dobije građanin lokalne samouprave u kojoj se nešto radi i od koje zavisi njegova budućnost. Prostorni plan iz 2013. navodi se u jednom članu rudna bogatstva, istraživanja i stoji čak i istraživanje na Valjevskom ioničkom basenu, istraživanje litijuma i bora. To znači da lokalna samouprava je tad znala već da tu postoji neko istražno polje. Prvo tako. Kažem, od 21. vek gotovo čita, traje ta priprema i različite dozvole dobijaju određena preduzeća za ispitivanje po ovom našem kraju vezano baš za te resurse koje ste pomenuli. Šta je suština? Suština je da mi to ne znamo. Da mi saznajemo te stvari 20 godina kasnije. Što je porazno. Što je porazno. Tu nema krivije pera, mika, žika. Svako ko je učestvovao u prikrivanju informacija od građana mora da bude pozvan na odgovornost. I da objasni zašto je to radio. Zbog čega? To nije, ne mora da ti piše crno-belo u statutu grada Valjeva da ti moraš sve da kažeš građanima Valjeva. Ali kada su neke ključne stvari u pitanju, poput ovakvih tema, moraju da se prenesu građanima, moraju da se prenesu javnosti. Neće građani o tome, donosit će odluku o tome svakako, ali o tome treba da se izjašnjavaju stručni ljudi, o tome treba da se pita struka, nauka, ljudi koji mogu da daju prave odgovore na prava pitanja. I tek onda da donosimo odluke koje mogu da nas u budućnosti i tekako koštaju. I naravno da za pogrešne odluke i nečinjenje neko odgovara.
Upravo tako. Dakle, to su, ako nekada uspostavimo takav sistem u ovoj našoj državi, koju svi mnogo volimo, ali prosto nikako da mrdnemo napred. Prva i osnovna stvar koja mora da postoji jeste da za ono što si uradio, a da se kosi sa zakonima koji se svi naslanjaju na Ustav Republike Srbije, da odgovaraš. Dakle, ne može nekome biti dozvoljeno, kao što se to danas radi, da uživa u svim benefitima, da mu može biti oprošteno bilo šta samo zato što je kum, zato što je prijatelj, zato što je član stranke, zato što je... To ne sme da postoji. Ako se sa time uspemo izboriti, mi ćemo od ove zemlje napraviti lepo mesto za život. Pratit ćemo šta se dalje dešava i na lokalu i na šire, na regionu. Svuda ima mnogo problema. Izbori će biti ove godine ili sledeće, redovno, pa ćemo videti šta će se novo obećati i gde će se podvući crta šta smo uradili do sada. Nadamo se, opet, mi u lokalnom frontu ćemo učiniti sve što je do nas i ono energije sa kojom raspolažemo i koliko imamo, da do nekih promjena dođe. Te promjene moraju doći. Ovo što se sad nama dešava i ovakva, da kažemo, nedemokratija i užas u kojem se nalazimo, moraju da prestanu. I to je istorijski gledano tako, dakle, ne može da traje večno. Ali je vrlo važno i šta ćemo onog dana posle. To je bilo važno i 6. oktobra, kad već govorimo o tim političkim temama. Dakle, mi smo taj 6. oktobar propustili. Nemojmo, građani, da propustimo ono što će nas sačekati nakon završetka ove užasne vlasti koja već traje više od decenije. Hvala vam što ste bili moj gost i imat ćemo prilike, pričat ćemo još i tokom ove godine. Moj gost bio Ljubomir Radović, aktivista Lokalnog fronta. Brojne teme smo imali priliku da čujemo u ovom jutarnjem intervju, od inicijative da se smeni predsednica Skupštine do svih onih velikih infrastrukturnih i drugih projekata koji su nezavršeni, a pitanje odgovornosti i dalje se ne pokreće. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.